Da vidim da li sam lepa, jes. Nisam stigla kosu da operem, premao sam da... E, vi ne znate kosu da... Šminka koja nam je trenutno na, ovaj, na godišnjem odmoru. Pusti me, molim te, znači nisam. I bi dobro, je. Ne znam da li sam ono na TV-u, na radiju, na gde sam, ništa mi ni ono... Underground pravi. Dalje znaš šta treba da radiš, samo moram da ovdje da... Ja! Ide se u program, in live, ali... Zote! Prema tome, samo kameru ovaj... Izumire. Samo ti kreni. Da, da, kreni, kreni. Kreni, kreni, javno ne kreni. Već nas u srcu. Krenimo, evo, 20 sati i 23 minute, ljudi već gledaju, uključili se u ovo naše Webem TV večerašnje izdanje. Dakle, 20 sati i 23 minuta po... O, jao, Zoki, gde si ti večeras u Zoki, naš mornar panonski u nekom od mora mediteranskim u ovom trenutku, gde je, kod je, javit će se on nama. Gaga kaže, dobro večer, horde sage, čao. Taj lajkujemo, To je moj zete, pozivi Milicu, molim te, i naravno Đorđiju. Evo, po južnobanatskom vremenu, kao što ste čuli ovdje kod nas, ne znam koliko je kod vas sati, ali danas je 29. novembar dana Republike koje i kakve... Nismo mogli za bolji dan da se sretimo. Ej, ali znaš šta, danas je rođendan jug grupe. Ju grupa na današnji dan godine 70. Žika i Dragan su napravili Ju grupu. Jugoslavija se raspala, a Žika, Dragan i Pera i dalje rade. Oni su mlađi od svih nas. Mlađi, oni su mlađi i žive i rade. Tako, živi i radi rock i roll, zahvaljujući. Veliki pozdrav, Jack, evo, za Ljilju i tebe od Marijane. Marijana, mašemo. Marijana, pozdrav, Joleta. U Minhinu, dobro večer. I šerovao nas je Babić, naš drugar. Da, evo. Babić, ne sumnjamo. Najveći fan Bad Heart u Pančevu i šire. Da. Definitivno. O, Gagi, pozdrav muškoj ekipi, zgodnoj devojčici. O, devojčice, hvala, hvala. Hvala u Ljiljino ime, molim. Šarati samo kod velike. Ne žena, Bradić, nemoj. Da, i... Mi smo već krenuli. Evo, pusti muziku u backgroundu da svira. Pa dobro, nismo toliko zbog muzike večeras ovdje, nego... Kako zbog... nismo? Pa uvijek jesmo. Uvijek smo svuda zbog muzike. Haug za dve legende. Hvala, Draganče. Ej, hvala. Draganče, Dragan, dolazi na koncert, znaš ovaj. Da, dolazi. Za jedan dan odgleda koncert i bude sa nama i sa vama i... Vraća se. Slušaj, on je jedini fan Bad Heart koji je odgledao Bad pre mene u ovoj zemlji. Ali sam ga prešišala, gledala sam je tri puta već i upoznala i radila intervju sa njom i svašta nešto. Tako da... Zoran, te opet valjaš maturi, dokle bre, kaže da valjam nešto. Pa šta da valjam, valo bre. Šta valjaš da nisi nama donio? Evo, donela Ljilja večeras neko dobro raspoloženje ovdje. Evo, Ljilja, moram nešto da te pitam ovako, nije diskretno, ali indiskretno pitanje, otkud ti u ovim i od kad ti u ovim vodama? Molim te. U kojim ovim PR vodama? Da, mislim, ne uopšte u ovoj priči, ovoj rock'n'rollu i tako, u ovoj muzici. Pa da li iko može da se seti od kad je u rock'n'rollu? Pa dobro, sve zavisi ovoj. Pa zavisi sad kako me pitaš. Ako me pitaš kao recimo... Neko recimo ode na igranku pa zbog prve ljubavi i tako pa otkrije čari rock and roll. Pa ne znam, znaš šta, ja sam odrasla... Ostavi prvu ljubav i ostane u rock and roll. Ja sam odrasla u statu koji je harmonikaš i koji je slušao narodnjake. Prve tri ploče su bile lepe brene neke, recimo. Ali i svi su moji slušali neku potpuno drugačiju muziku. Ja sam onda tu nekako polako uz neke bendiće koje je slušala sestra, pa uz ovo, pa uz ono, pa uz društvo neko drugačije malo i uz radio stanice na kojima sam radila počela tako lagano da slušam još u nekim ono malo kasnijim tineđerskim danima neku malo drugačiju muziku i sad sam potpuno na drugoj strani u odnosu na
ono na čemu sam odrasla zapravo. I bude malo ljubomorna, iskrena da budem kad mi neko kaže ima kod kuće tatine i mamine ploče, ne znam, Beatlesa, Stonesa, ovoga, onoga, a ja kao, pa imam ja prve tri ploče, lepe brene, imam i tako, znaš. Ali dobro, nije ni to loše. Bitno je da je kvalitetno. Ono što me tata naučio je da bude kvalitetno, šta god da je. Imaš jedan pozdrav, kaže, pozdrav za najljepši vokal Beograda. A jo, pa od Armina, našeg druga Armina, yeah. Poljupce mu šaljete. Za Armina. Da. U stvari imamo poljupce za sve, ali kao za ove naše drugare posebno izgleda, moramo da... Ilja Šupica, pozdravljam. A čekaj, zakačio te New Wave, novi talas, a? Ma, šta je sve mene zakačio? Pa dobro, to su otprilike neki... Ne znam, ja nikad nisam volila da pratim ono šta drugi slušaju, iskreno da budem. Ja sam uvek nekako slušala ono što se meni sviđa, pa koliko god je nepopularno možda u tom trenutku. U krajnjoj liniji ovo što mi sad slušamo i danas slušamo, nije to baš mainstream neki, niti je to nešto. Ali mislim, pratim, zbog toga što sam radila na radio stanicama celog života od 16. godine, nekako sam morala da pratim modernu muziku. Ali uvek sam birala kod kuće i u kolima ili gde god ovako privatno da slušam nešto što možda uopšte nije toliko popularno. Nešto kaže Ivan Bajović, vidiš, znaš Ivana? Ne lično, ja mislim. Ne. Iz Grosije, a za Gošća kaže nema pivo, pa bit će pivo. Gošća ne pije pivo, Gošća vozi do Beograda. Gošća pije Sokić. Molim te, evo, Slađa Đekić kaže, ljubim moju najdražu ljubav. A da. Predivno si pozdrav, Đeko, za vas, ljubi vas. I ja sam dobio pozdrav, samo da... Pozdrav iz Hamburga od Jovanka. Jovanka, kad će da napravimo ono književno večer? Lela Stojnov, za Abrašević je rezervisan medo 13. i 4. decembar za najavu koncerta, godišnje koncerta Abraševića ovdje u našem gradu. I šta kažeš, malo po malo uđeš u priču. Pa da. Medo, daj malo kameru, zoomiri gošću u prvi plan. Što gošću u prvi plan? Pa dobro, šta Šta je to? Lepi smo oboje podjednako. Pa ne, vidiš šta kaže recimo Armin. Eto vidiš. Naš drugar. To on zbog glasa. Da. Dobro, mali, ali... Bio je Armin ovde kad smo radili. Kad se vrati... Evo, Jovanka kaže, kad se vrati, važi, jole, dogovoreno. I sve kaže, uđeš u ovu priču i malo po malo... Pa da, i nekako se sve poklapalo sve više i više u životu, kako su mi se obaveze i život i posao sklapali. Sve više su se sklapali na neki tako, eto, rock'n'roll, prvo i meni recimo kad je pevanje u pitanju kroz cover bendove, sad imam autorski, pa onda i kroz posao naleteo tu pred, eto, sad već 3 godine rock radio, do duše odatle sam otišla svojevoljno iz mnogo razloga, ali opet i ove stvari koje radim, za koje radim PR, volim kad radim nešto što je stvarno neki dobar rock'n'roll i što je kvalitetna muzika, što je dobra muzika, pa čak i kad nije onako žanrovski baš rock'n'roll. Ali čini mi se da sam uspela nekako sa svih strana da tu priču malo na bini, malo iza bine, malo ispred bine. Ali dinamika je tu. Dinamika je tu, mora da postoji. Ja sam shvatila da što više posla imam, sve mi se više radi. Ako imam duplo više obaveze, ja 4 puta više radim. I nekako mi je to, pogotovo kad volim to što radim, onda mi uopšte nije teško i mogu po 20 sati dnevno da sam onako pokretu i na nogama ako radim za nešto što volim. A evo, baš jedan od glavnih povoda što sam došla ovde kod tebe i jeste nešto što mnogo volim. Do toga ćemo da stignemo. Pa dobro, ja stavljam 3 tačkice. Pa. Ne. Proletu smo se upoznali prvi put ovako javno i to baš ovde pred ovom našom malom skromnom videokamerom. A u pitanju je priča otkud ti sa bajkerima. Arhangelija. Uf, to je bilo, da. Kad smo se videli sa Arhangelima, kad sam bila ovde... Pa sa bajkerima. Pa bajkere sam od uvek volela. Šta ti sad, kako to, otkud ja s bajkerima? Pevala sam za bajkere još pre mnogo, mnogo godina. Kad smo kod bajkere, evo, Kosta Batakolet, pozdrav iz Beograda. A ovo naš drugar. Pozdrav za Beograd. Za Gagu u Belgiji ili Holandiji, ne znam gde je u ovom trenutku. Čoveče, gde nas sve gledaju? Pa evo, pa ovo je... Ja tako da je bila na nekom izotičnom putovanju, kako sam ispratio po slikama, sad ne znam da su se vratili. Da li si shvatio da je Đeka popularniji od Bad Heart? Pa evo, kako izgleda. Ej, hvala ti. Nisam ja slučajno došla ovde da sa njim pričam o tom koncertu. Samo, molim ti, bit ću malo ovako lične prirode jedna poruka.
Vera, čestitka tvojoj devojčici za 45. rođendan. Njenoj ćerci je rođena danas, pa ja to vodim računa. A i lako je zapamtiti, 29. novembar. da čestitam u javno. Bajkiri, boga mi, bila dobra žurka. Jeste, doduše, imali smo drugi dan, baš to što smo najavljivali, drugog dana te naše velike žurke je bila ne Oluja, nego je ono bilo strašno, da. Tako da smo, recimo, poslije, ja mislim, trećeg benda morali da prekinemo sve i bilo je pitanje da li će se nastaviti svirka, jer je baš ozbiljna Oluja, onako s Dunava. Sve se poremetilo, ali je, uspeli smo to da sredimo sve i bajkeri su baš onako bili super, sve su očistili, završili to tamo, tako da smo mogli na kraju da čujemo bar Sars kao headlinere te drugi večeri, sećaš se da smo o tome pričali, ali je bilo super, stvarno. U suštini sve osim te Oluje koja nam je malo poremetila planove, stvarno je bilo super. Inače, jesi letos još bilo na neki skup ovako? Ne mogu sad da se setim, da budem iskrena, zato što ja uglavnom leti idem svuda i onda ne mogu nikako da povežem gde sam bila ove, gde sam bila prošle godine, gde je to šta kako, a i nekako sad pamtim godine po ovim drugim nekim koncertima i dešavanjima koja radim srećom i koja volim, tako da ja tebe neću da pitam gde si sve bio ovog leta. Ovo, gde nisam bio, pitam gde nisam bio Pa to. Znaš gde nisam bio, gde mi je žao bio, a sa njima se rađujem već 15-16 godina. Nisam bio kod Batemirka u Rock Village. E, to mi je jako žao. Jako žao, bio njegov sin ovde, promovisali smo, ali nisam mogao iz zdravstvenih razloga, eto. Ja sam bila i pevala sam tamo, eto, vidiš. To mi je... I bilo je sjajno, da ja mnogo volim taj festival i volala sam ranije da odem i da gledam i jako mi je bilo veliko zadovoljstvo da sa Bajtom odem tamo da selo, 300 stanovnika. Divno. A ludilo. Onaj festival je stvarno fantastičan i meni se nešto čini da je možda ove godine bilo manje ljudi nego pretprošle, one tamo nisam sigurna. I da ne zaboravimo panonske gusare koji su tamo... E pa, to je tvoj deo zadatka. Ne, nego... Ja pamtim ono Bina i to, a ti Bajker. Oni su deo te priče. Pa naravno, znam. Oni su deo te priče. Ali su i oni sjajni ljudi... I stariji i mlađi Miljuš kao organizatori cele te priče, da, sjajni su, da. I moram da kažem, osim toga što sam prvi put tamo pevala, najjači utisak su na mene ostavili baš Mladen i njegova ekipa iz Shark Snakes and Planes, koji su akustično odsvirali nekoliko pesama na tom malom stejđu. Ja sam bila potpuno oduševljena. Sa njima, sa Mladenom. Pa, zavisi, sarađujemo, znamo se, radimo, da, ali ne govorim zbog toga, govorim zbog toga što je stvarno bila meni najbolja svirka tamo, stvarno, a i bili su i Vrane kamene i različni, mislim, super je bilo, stvarno, baš i onako bilo, ono, festival odličan. Pa mora da pomenem, kad sam mi pitala gde nisam bio, recimo, gde sam bio. Eto, tu nisam bio, ali ja jesam. Ali ja jesam, baš mi je žao. Dopunjujemo se. Baš mi je žao. Evo, Marko Pavrioni, naš drugar bajker. Ćao. Koji živi... Ćao, u Italiji, a inače naš zet odavde, pančevački, a Italijan pravi. Pančevački zet. Da, pančevački zet. Ljiljo, sezona je bila otvorenih koncerta. Dolazi sezona... Zatvorenih koncerta. Zatvorenih plus zimske žurke i... Zimske i čaroli. I čaroli. Na Vašar ne idem, mislim, ići ćemo, sve zavisi ovih. Nego da te pitam, kako je počelo ova sezona? Pa u suštini je dobro. Klubovi kreću da rade, mada kod nas treba, čini mi se, malo vremena nekako da se zalaufa sezona, ali sad pošto je mnogo hladno, ja mislim da sad će ljudi definitivno da izaberu da malo više idu po tim nekim mestima, da se zagraju, pošto nije u redu da samo sedim u kući, je li tako? A tvoja karijera na stejđu... Jel se sjećaš prvog benda ili tako? Prvog benda, mog? Da. Na stage? Da. Uf, no, uf. Pa, sjećam se, da. Sjećam se, ali to su makom bili cover bendovi kad sam počinjala ja da pevam, tako da koliko god ja njih volela i te bendovi i te ljude s kojima sam radila, moram da priznam jednu stvar, možda će neko sada gađa ekran kada ga iznerviram, ali od onog trenutka kada sam krenula da radim sa Bajtom, pa i pre toga je počelo da me drži to,
od kad sam krenula definitivno samo autorski da radim, ja ne mogu više da uopšte se vratim na te periode kada sam radila cover. Iskreno, i onda kada sad gledam ljude koji rade neki cover, a da to nije recimo nešto super kvalitetno i drugačije kao što recimo radi Neša Zatanović ili Bane Glovako ili tako neki ljudi, sve drugo mi je nekako kao, zašto vi to ljudi radite? Zašto vi to ljudi radite? Radite nešto svoje, to je jedini način stvarno da izbacite iz sebe neke dobre stvari. Ej, molim te, gde si pomenula Baneta? Isi bila u Banet Blues kafe? Jesam. Nisam davno, ali jesam, bila sam. Da, kako to sjajno mesto. I uvek sedam ovako u prvi red. Oaza. I pevam prateći od ozdo. Inače, ja sam Ortak sa dušom. I vidiš ovo pojačalo ovde. To je Technics, kad sam još jako od diskoteke, to sam kupio od duše, koji je radio za Toma & Company iz Londona. Si sećaš godine? Godina? 80-a. A to je bio model za 81. Ja tek prohodala, to je to. To je bilo godine kad sam ja tek prohodala. Evo, kaže, Batakole, slušaju nas i gledaju u ovom trenutku Sabina u Sarajevu i Saša u Doboju. Ozav za Doboju i Anastasiju, mora da čestitamo rođendan danas. Pa, mora da vodim malo računa ljudima koji nas gledaju u ovom trenutku. Eto, vidiš kako je svet mali u ovom trenutku, zahvaljujući ovom video web and TV-u. Kad si počinio karijeru, da li si mogao da zamisliš da ćeš jednog dana ovako da radiš, da te neko sad tamo gleda u Hamburgu ili gde već, u Sarajevu, Doboju, i da ti tako možeš da pričaš sa tim ljudima i da komunitiraš? Da, to je bilo, počeo sam 74. godine u jednom podrumu koji se zvao Rafinerac. I ta publika koja je sad, koja je kude rasuta po svetu, X njih u ovom trenutku gledaju ovo, ja znam, a sveti se. Fantastično. Čak i ja kad sam počela da radim na radiju sa svojih 16 godina, moja prva reklama je snimljena na magnetofonu. Da pitamo mladu publiku, ove gledaoci, dragi gledaoci, znate li šta je magnetofon? Uopšte, a kamo li da nešto snime na tome? Inače, ne ti nego magnetofon. Magnetofon. Pretpostavljam, gde pominješ magnetofon, gde je magnetofon, tu su i ploče, ili tako? Još to je, dobro, ajde, ja sam počela 90-ih da radim, ja sam 90-ih imala 16 godina, tako da bilo je, tad su već diskovi bili onako, krenuli to da funkcionišu, tako da je na radiostanicama na kojima sam ja radila, uglavnom su CD-ovi bili. I onda kompjuter, pa je bio ono na Winamp, pa poređaš, pa namestiš, pa to, uf. A sad su programi na radiostanicama već svemir u odnosu na to na čemu smo mi svi počinjali. I da je sterilan, ja kažem sterilan, znaš, ako ne vidiš ploču ispred sebe da se vrti, a iz kompa ide muzika, pa znaš kako, moderni su sad, moderni su opet ploče. I to je možda dobro, mada ne znam sad koliko neki ljudi shvatio. Znaš ko u ovom trenutku gleda? Znaš ovaj band Bas iz Tega? Da znam, naravno. Evo ga, Gale Vlajić. Nađi druga. Pozor za Galeta. Gale, gde svirate? Ajde, molim te, pa da reklamiram u ovom trenutku. Pa da. Ako imaš neku tezgu. Ja ću da pročitam. Slobodno. Ej, mogu bi jednom da dođeš, malo pričamo ovde. Bas iz Tega, ovo, sjajni. Pa da. Pazi, svirali su ovi na svadbi kod moje čerke. Na svadbi? A svirate svadbe? Tu sam očekala, svirate svadbe. Evo, ćutim, ja sam dve svadbe u životu otpevala, ali su bile onako zanimljive rock and roll svadbe. Na jednom smo bili moj tadašnji band i Fat Walk, i ono kao otprilike 4 sata Mad Reda, 4 sata Fat Walka, i to je bilo onako potpuno fenomenalno. I skoro sam srela nekim od tih mladenaca koje smo ispratili tako, i još su srećni, nismo im... Eto, znači, možete da napravite i rock and roll svadbu, a da sve bude u redu. I da svirate i srebrnu i zlatnu svadbu. Ma da. Ma ne, znaš zašto, što kažu ljudi kao svadba, ma nema, moraju da budu narodnjaci, makar malo. Znaš, zbog ovoga, zbog onoga, ne može, kakva je to svadba bez narodnjaka? Evo, naški drugar. Pa eto, na primer. Bajkera, legendu, Branka Radosinović. Znaš, Branka? Sjajan. Bio ovaj. Ej, kaže, Šavin, pozdrav iz Sarajeva, posebno za Kostu, Bata Kostu. Evo, Sabina, pozdrav, evo, i Batakole, pozdrav iz Banata.
I oni onda, se međusobno pozdravljaju. Da, da, dobro, pa naravno. Ja pozdravljam neko nas. Medu, molim te, pozdravite, pozdravite Medu. Ja kažem, Meda, ako pozdravite nema, Medu. Pozdravite Medu, jer Meda kaže, ako nema tri pozdrava za večer, neću da radim sledeću emisiju. Aj, molim vas, evo sad, dati pozdrav za damu i tebe. Ajde, i za Medu. Ovaj. I onda iz te ovaj, priče sa stage-a prelaziš u studiju, a? Pa ja sam u stvari sam ja prvo počela da je na radio. Ja sam iz studija izašla na stage. Znaš ko je sad u ovom trenutku? Dragan Božinovski. Dragane, da li si u Arizoni ili u Teksasu? Baš me zanima. I koliko je H tamo u ovom trenutku? Ima li snega, ima li kiša? Dragan, sjajan jedan muzičar koji je na ovaj već godinama, ovaj, koliko ja imam neku ovaj, evidenciju. Evo, čućemo. Nego, prvo sa radija se otišao na stage. Pa da, u suštini. I onda je bilo jedno vreme sve to paralelno, a sad su stage i PR. Zvuči nekako ozbiljno kao PR. Ali ovi, ja to... Koji Jacka influencer. Da. Jacka influencer. Da. Ako niste znali, ja sam došla ovde da im kažem da je Jacka zapravo influencer. Da, da. Pa za određeni moment u muzici, za određenu publiku, to nije smešno. Zaista čovek jeste influencer. Je li tako, Medo? Tako je. Ovde baratamo mi sad i stručnim izrazima. Sad ćemo da vidimo koliko će se sutra pojačati prodaja ulaznica za Bad Heart. Nego čekaj, sjajni ste veliki... Sve ću da ti javim, jer onako moćeš procenat. Kaže, Branko, sjajni ste, veliki pozdrav. Branko, kad ćeš da dođeš ovde? Neko, ej, moram da nazrim, evo stigu. Evo, Dragan Azarija kaže pozdrav za Medu. Prvi pozdrav za Medu, ajde, živili Medu. Pa u to ime. U to ime, ajde, živili. Ajde, živili. A nemoj da preterujete, jer tanki smo sa pićem. Tako je, ne smemo puno da nazvrati. Ne smemo puno da nazvrati. Moj sok je onako niko drugi neće osim mene da pije. Da. Si moj. E, ovaj, znači, inspiracija ti je bila ovaj rad u studiju. Mislim, studijska... radio kao... A meni je radio u krvi, nekako, ne znam, mislim, kad preračunam koliko sam godina provela ispred mikrofona u tom smislu i koliko nisam, mnogo više jesam. Nekako mi je to kao... I mislila sam pre godinu dana kada sam rešila da odem sa radija, da će mi užasno to nedostajati, da nećemo... I nije da mi ne nedostaje donekle, znaš kada mi nedostaje? Kad odem, recimo, da najavljujem neke stvari na neki drugi radio... Imam osjećaj stalno kao da treba ja da počnem da pričam i da ja ispitujem nekog i da ja nešto sad kao vodim program i onda kao, ne, došla si kao gost, čekaj da te neko nešto pita, znaš. Vidiš da i tebe ovaj... Ej, da ne bi bilo greške. Evo, tačno vreme u Arizoni. 12.45. Evo, kod i nas toplo je, 20... kod nas je koliko stepeni? Toplo je, koliko je stepeni, molim te. Je li već minus? Kod nas će noćas biti takav minus da je moj tata rešio da mi javi da pustim vodu u kući ovaj, da slučajno ne bude problema. Da. To znači da i ono, vi česma, treba da pustite ovaj. Da, i dajemo savjet ovaj pančevcima i svima koji nas gledaju, ako je temperatura ispod nule, pustite tu, da, minus 3 stepena. Ha, ha, divno. Kao PR menadžer komunalnog preduzeća. Pa to ti kao, pa da. Ne, ali vidi, to je koristan savjet, Djeko, to je koristan savjet. Kaže Draganče da je 25 stepeni. Ajde da se menjamo. Ej, Draganče, pozdravi mi Nešu, molim te. Draganče, da se menjamo, hoćemo mi u Arizonu. Nešu Popa mi pozdravi obavezno ovaj. Kažeš, 25 ovaj, stepeni. Koji ti je rad ovaj zanimljiviji? Ovaj studijski ili na stage-u? Šta ti više ono motiviše za... Stage. Gde vidiš publiku i gde ne vidiš publiku? Gde vidim publiku? E, to. Gde osjećam publiku? Zapravo, publika nije samo point u tome da ja sad te ljude vidim i da oni mene vide i ja to nešto. Mislim, taj moment gde ti razmenjuješ energiju sa ljudima na bini, to je nešto što je najbitnije na svetu. Mislim, ima, naravno, znaš i sam, ti bolje znaš od mene, koliko je zanimljivo kada pričaš sa nekim ko nema pojma ko si, šta si, gde si, samo ti čuje glas i zapamti ti glas, ali s obzirom na to da se danas radio malo drugačije, ovaj sad hendluje i drugačije funkcioniše, sad svi znaju ko kako izgleda, svi znaju ko kako funkcioniše, meni je bilo zanimljivo u početku da stvarno ja kao sednem i pričam i tamo neko misli da sam ja, ne znam, plavuša od 300 kila, ovaj drugi misli da imam crvenu kratku kosu i da imam
ne znam šta, ono kao... A na stage-u nema laži, nema prevare. A tu nema laži, nema prevare, definitivno, i tu je bitno da, da imaš ono nešto. Da li ćeš da isfalširaš, da li ćeš ovo, da li ćeš ono to na kraju krajeva, mislim, nije da nije bitno uopšte, naravno, bitno je da se to odsvira dobro. Ali ta iskrenost, harizma, to nešto iznutra što imate da date na stage-u, to je nešto što... I volim stage kao stage generalno, i jedan od razloga što se bavim PR-om je i to što imam tu mogućnost da budem u okruženju gde su muzičari, gde je bina, gde se dešava nešto što... Ja volim tu dinamiku, na bini i oko bine, to je meni nekako baš... Mislim da sam najsrećniji u životu kada sam na bini i tu negde oko bine. Taj kontakt, što kažeš, energija koju osjetiš, a i treba svoju energiju preneti na publiku. Svoj nastup, ono, u momentu kažeš, dobro večer, good evening, ono, welcome tonight, kako to izgleda. A ti kad vodiš program, jel ti draži da vodiš program na bini? Na bini, na stage-u, naravno. Znaš, kako izgledalo, 81. godine radili smo za NS Riders u Kamenickom parku, sviralo prvi put posle onog bombardovanja one zajebancije, atomsko sklonište Divlje jagode. Bilo 30.000 ljudi na Bererovom razglasu. Kad sam riknuo sa Fruške gore, čulo se do Bačke cele. A jeste moćno, jeste moćno. Novi Sad smo srušili. Znaš kako to izgleda? I onda ne znamo da li smo moćni i mi ili taj razglas koji su nam namestili tamo, ali nema veze, mi se osjećamo kao da smo mi ono... Evo ga. Ali pazi, ta dva benda sastavite u tom trenutku, momci iz NS Ridersa, to je bilo tako sjajno. Pred 30.000 ljudi, što kažeš ti, inspiracija, energija, neverovatan doživljaj. Tako da to, da, jeste. Stage je bez premca i kada bi moglo u ovoj zemlji da se živi od toga, da se samo bude na stage-u, verovatno se ne bih bavila ničim drugim. Evo, Neda je u ovom trenutku sa nama, Neda Mesaroša, mi se spremamo, u stvari Neda sprema Moonwalk festivala i ja sam stavio onu objavu do 15. decembra ovi mlađani bendovi da se prijave sa demo snimcima, pa ćemo negde, ako Bog da, sredinom februara meseca ponovo u Apolu na Moonwalk festivalu. A onda, dobro, imamo mi što se toga tiče događanja. Baš me zanima taj deo tvoje karijere između studija i stage-a. Inspiracija je jedno, inspiracija je drugo. Kad ne vidiš nikoga, samo tonca, imaš jedan motiv, a kad vidiš publiku... A kad radiš sam sa sobom, a nemaš tonca? A je. A poslednjih mnogo godina sam radila tako. Da. Što s jedne strane nije loše, zato što onda ti jako dobro znaš u svojoj glavi, već imaš šta ćeš i kako ćeš da pustiš, toncu mora da mahneš, kažeš, ej, kao pusti mi to i to ili ne znam šta. A kad radiš sam, onda tačno znaš iz kompjutera šta ćeš, gde, i u tom smislu mnogo dinamičnije, bolje je. Ali s druge strane, moraš jako da se onako, kažem, istripuješ, da zamisliš te ljude kojima govoriš. Da se ne bi osjećao usamljeno. Da, čudno je. Da kažeš to, i imaš li utisak recimo da si sa nekim na 9. spratu soliter na Novom Beogradu i u tom trenutku ti pričaš sa njim? Kad vodiš program? Pa ne, ne znam. Komuniciraš sa njim, da te on tako doživljava kao prijatelja, prijateljicu ili... Pa da, to jest. Samo što mi se nekad dešavalo da stvarno zamislim neke od prijatelja, kao da stvarno nekome pričam, nekome koga poznajem, i mnogo puta i ja sam pričala nekim ljudima koje poznajem. Možda oni to ne znaju, ali ja znam da sam im pričala. Ili prosto, ono... Da je on tu. Nađe se u nekom momentu spontano način da kad razgovaraš sa jednom osobom, u stvari te sluša njih ko zna koliko. Da, to je sjajan moment. To je sjajan moment, da, kada tako prosto... Evo ja, na primjer, sad ni ne gledam ko nas sve gleda, a imam utisak da pričam samo s tobom. Ne, pričamo mi pazi, ispričat ću ti, neću da te dajim, ali jedan koji me je slušao tako celu noć i uvijek nije otišao na posao, žena mi se žali, njegova supruga, da nije otišao jer je zaglavio s tobom. Ja znam da on ne ide u kafanu, da je on već stariji čovjek, mada je moje godište, ali pitam ja njega zašto nisi otišao posle par meseci,
zašto ono jutro nisi otišao na posao? Kaže, znaš šta, puštao si muziku po mom izboru kao da sam ja moje ploče vrteo na svom gramofonu i žena je negde u 3 sata morala u lokalni drugstore da ode za pivo. Ja se napio, družio sam s tobom i rekao, znaš šta, baš mi je drago što nisi otišao na posao, ali još mi je draže što si bio sa mnom to veče. I to je to. Shvatiš, mislim, taj det i tako si ti imala sigurno ovaj... Sigurno. Desetine, desetine, ako ne stotine, ovaj... Da. Čutim. Pa bez veze, mislim, evo, mora... Evo, gošće ti je... Do... Jesmo, super smo tandem. Znači, morat ćemo pa... ono da napravimo jednomesečno, kao... Obavno. Žeka, Ljilja imaju ono... Tandem. Tandem, da, i zovemo se tandem. Tandem, dovoljno. Evo, ovaj, i polako ulaziš u jednu drugu priču, no... Pa da, ušla sam već u suštini u tu drugu priču, ulazila sam lagano, ja sam se davno nešto malo bavila PR-om, ali znaš šta, kad si u medijima 20 i nešto godina, onda nekako vidiš kako taj svet funkcioniše i sa ove i sa one strane. Naravno, mislim, PR je vrlo jedna kompleksna priča i to kad ljudi kažu kao je to, odeš pa se slikaš kao i da budeš lep, mislim, uf, daleko je to od toga. Na kraju je najmanji deo posla zapravo da ti odeš negde da se slikaš i da pričaš i da najavljuješ te stvari koje radiš. Najveći deo posla si završio pre toga, u stvari. I ovaj, ali je to zanimljivo meni zbog toga što sad, pogotovo sad kad radim recimo sa stranim nekim izvođačima, jako je zanimljivo gledati kako stranci, različiti stranci funkcionišu kada je organizacija turneje i koncerta u pitanju. Meni je recimo to jako zanimljivo i između ostalog i da poredim kako to funkcioniše ovde u odnosu na ono kako to funkcioniše negde drugde. Kako funkcionišu ovde ljudi kada su dogovori u pitanju, slanje mailova, odgovaranje na mailove, ovo ili ono, ili ne znam, mislim, dešava se da ovde kada radiš neki posao gde mora neko da ti odgovori u roku od pola sata recimo na mail, taj neko ne odgovara, ali zato imate recimo neke Nemce koje rade neke zanimljive koncerte koji ti odgovore makar sa ok u roku od 5 minuta i to je to. I, ovaj, i različiti su izvođači naravno i onda je nekako i to meni zanimljivo da vidim na koji način oni funkcionišu iza tog stage-a, kako, da li žele ili ne žele da daju intervjue, da li žele ovo ili ono, da li žele da pričaju ili ne žele da pričaju. Nikako uvek tu ima neke zanimljive, opet kažem, dinamike koju ja volim i ovaj, mesecima pre koncerta nekako kad posmatraš izdaleka te ljude, proučavaš šta rade, kako rade, pa ih onda i upoznaš, pa vidiš kakav management imaju, pa kako ovo, kako ono. Mislim, mnogo je... Interesantno je, jako interesantno, mada ja naravno radim i za ovdešnje neke kuće koje ne smemo da zaboravimo, recimo za klub Fest. Dobro, o tom potom čekaj, nego kaže Baja, Baja neko, ovo hvala ti, brani se, čekaj, ovo kraj, prva rock and roll televizija, pa naravno tandem Ljilja and Džeka. Nego, hoću nešto da te pitam, to funkcionisanje sadašnje. Da li oni znaju, recimo, da je 75. godine Deep Purple bio u Beogradu? Mislim da ne znaju i ne zanima ih. Ne zanima ih. Znaš da ne dolaze tek it's na... It's a great wild world out there. I oni gledaju samo ono što je njih zanima uglavnom. Znaju ne. Oni ko smo mi, ali postoji tu jedan interesantan problem koji tek kad uđeš u... neku vrstu organizacije koncerata, mislim, nisam ja sama organizator, naravno, da, niti želim da budem, ali kad uđeš sa te strane, počinješ da shvataš koliko mi ovde, prvo generalno Balkana, onda i mi sami kao Srbi, jako smo različiti u odnosu na ostatak sveta što se recimo toga tiče, organizacije koncerata i kupovine ulaznica, odlazaka na koncerte, i sad jednim delom, mislim da je tu dosta zaslužena činjenica da smo malo standardom drugačije jel, u odnosu na ostatak sveta tanki i Evrope. Tanki smo. Tanki jesmo, da, i onda nas je to, pošto je tako godinama, nekako nateralo da se ponašamo tako da recimo čekamo poslednji trenutak da možda nam neko dao karte, čekamo poslednji trenutak jer nema veze, neće to i onako da se rasproda, to nije ni važno, kupiću kad odem tamo na ulazu na blagajni. I to je dosta veliki problem. Druga stvar ovde kod nas, recimo, vrlo često će se prerasprodati neki koncert koji smo gledali 10 puta i prećeš, ti ne znam da uzmeš, da daš pare da odeš na koncert tog benda koji si čuo 10 puta,
A možda bend neki novi, mladi ili nešto što ovde se nije dešavalo, dolazi recimo u Pančevo ili Beograd ili gde već i treba čuti nešto novo, nešto drugačije, a mislim da mi nekako nemamo naviku da mnogo slušamo nešto što je novo. Evo, Draganu Bečeski da pozdravimo u Toronto. Kaže, Jusa, kaže, Džeko, neki se sećaju i predgrupe u Pioniru. Pa ja ne mogu se zaboraviti, pravo ti kažem, ne znam. Javi nam, Zorane, ko je predgrupa bio u Pioniru. Tako da, u suštini jeste to zanimljivo, ali jesmo mi malo drugačiji, malo tu bude čudno. Tako da se i ovaj posao kao PR-a radi drugačije ovde nego što se radi negde drugde malo i mora nekad mnogo više da se cima za neke koncerte koji se recimo organizuju svuda u regionu. Pazi. Smak, bravo. Smak, bravo. Ja, jeste. Točak, tačno. Eto, vidiš. Tako da u suštini... Hvala, Zoki. Tako da u suštini ovde ume to da bude veliki izazov za neke koncerte koji... Ne znam, kao u prvih, ne znam koliko dana se rasproda pola koncerta negde u regionu, a kod nas za isti taj broj karata mesecima čovek mora da onako ozbiljno radi da bi se nešto desilo. Tako da eto, sad navijamo da ljudi što više krenu da kupuju karte na vreme, ako ništa drugo. Jer između ostalog, to je, vidiš, interesantno, dosta koncerta za koje ja znam nije se desilo zato što je u tih prvih nekoliko meseci od kad je objavljen koncert nije bila dobra prodaja. I stranci kažu tamo se ne prodaju karte, odnosno mi nećemo da sviramo tu i tu, a možda bi se i prodale, samo da je neko bio strpljiviji i da ovde se malo više istimo oko toga. Tako da ljudi, kupujte ulaznice za koncerte, to je ono što, mislim, ne zbog, ne za moje, mislim, u smislu one koje ja radim, ne zbog toga, zaista nije to u pitanju, kupovinom ulaznice za koncert podržavate tu scenu i podržavate kvalitet i podržavate nešto. Ja kad odem na neke koncerte, ja plaćam ulaznice i ako mogu da me puste, zato što je bitno da podržimo i mlade te neke bendove na koje idemo, a i te neke veće izvođače. Ako baš je frka, pa ne možete, onda okej, snađite se. Evo naš drugar, imamo jedan pozdrav iz Venecije. Jelibata, Simo, molim te, kako si prošao ovim poplavama što se ti... Bilo u Veneciji... Dobro je prošao čim se njavio. Oni su... Jesi isplivo... Oni su već organizovani za te vodene varijante, tako da što se ti brineš za njih? Jeli bre, imaš neku fotku... Simo, molim te, jel imaš neku fotku ispred crkve Svetog Marka? Voda je bila dubine jednom metar, metar i pol, mislim, a? U čamcu makaronu, s guminjacima nekima. Da, naš drugar Sima, on živi tamo u Veneciji, bavi slikarstvo. Znači, kod njega je hladno. Pa, znam Simo, mislim. Dok se nekada vozili amfibiju, ima sve ovdje. Jesi vozio neko amfibiju? Nije, ne znam. Ove godine ili ove sezone, krenule su svirke ove, mislim, šta ti je bilo najzanimljivije da radiš? Pre nego što dođemo do ovog, šta će biti, kako će biti. Zbog čega smo... Ajde, da, pa prošla sezona, ona zimska je meni recimo bila tu najjača i koliko god to sad zvučalo kao da hoću da nateram vodu na vodenicu ovu o kojoj ćemo da pričamo, nije tako. Definitivno utisak cele prošle godine i poslednjih možda godinu i po dana, svega što sam ja čula u poslednjih godinu i po dana jeste bila Bad Heart. I naročito ta Bad Heart u Beogradu, zato što je to ipak prvi put takva jedna pevačica koju ja mnogo volim i od ranije i koju sam imala tu neverovatnu sreću da upoznam i pre toga nekoliko meseci. Kada je došla tu i kada sam videla 3.500 ljudi u hali sportova, a imali smo komentare kada smo najavili koncert, a najavljeni 8 meseci pre, kao što niste neki skvet za dom omladine, ste normalni, kao kakva hala sportova. I onda kad je ona počela da peva, kada sam izašla ovako tu pored bine i kada sam videla onu halu sportova kako izgledala, mislim, nije bila puna, daleko od toga, ali je zaista bilo puno, puno fanova i možda... Koji znaju šta je to. Da, koji znaju, ali interesantna stvar sa njom, bilo je tu ljudi za koje ja lično znam da nikad pre toga nisu slušali, ali su došli samo zato što sam ja rekla, ljudi, to morate da čujete.
I kao, dobro, ajde da čujemo ko je ta Beth Hart. Ajde da dođemo, da vidimo šta je to, šta ti to nama stalno drobiš kao o njoj. Izašli su sa koncerta kao neki od najvećih fanova, otprilike. Zato što ona ostavlja takav utisak na ljude i može da otpeva 15 nepoznatih pesama i ti ćeš ovako sam nekaš, au, šta se ovde dođe vola desilo. I ovaj, tako da meni ona jeste utisak cele one prošle sezone. Mislim, bilo je tu nekih super svirki i manjih i većih različitih koncerata stvarno i koje sam radila i na kojima sam bila, ali iskreno da budem, ona je meni bila onako najdraže nekako meni lično iznenađenje i drago mi je da je došla ovde na ove prostore da pokaže ljudima kako treba jedna pevačica da izgleda, a da pritom nije komercijalna. Je li to neka evropska, u sklopu neke evropske turneje bila i ovo što sad radi ove godine? Pa da, ona je prošle godine promovisala u suštini taj Fire on the Floor. Sada, ove godine je 25 godina karijere i onda u sklopu praktično te neke turneje kojom obeležava 25 godina rada, ona dolazi ponovo u Beograd. Kažu ljudi da je možda malo rano jer je bila pre godinu dana, malo više od godinu dana, godinu i mesec dana, ali ja smatram, a evo, ako nas Babić gleda i dalje, da će reći... Pa šta radi, ne? To su ljudi, da, dobro, on bi je slušao svakog meseca, da može. Sedi, gleda i pije vino. Evo, ja ću da ti kažem. Živeli. Šta radi ovo? Jeste, da. I tu je sa nama, vidi da nije tu pred vrata, molim te. Pogledaj. Sad neću da otkrivam. Da, ona, mislim, postoji jedan dobar deo publike koji je svestan toga da takve izvođače vredi videti koliko god puta, pa nek dolazi dva put godišnje, otprilike je dobro, to bi bilo malo previše, možda da, za naše prostore bi bilo, da smo negde u Nemačkoj možda i ne bi, išli bismo stalno, ali stvarno je vredi slušati. I kad me tako pitaju ljudi kao šta je svirala, šta će da peva, šta će da peva, prvo ona nikad ne zna šta će da peva, ona je čak, pošto sam ja prvi put i slušala i upoznala u Minhenu prošle godine u maju, i radili smo intervju pre nego što je izašla na binu, znači posle tonske probe, i toliko smo se nekako onako združile fino i zavolele da je ona rekla, šta želiš ti da čuješ večeras? Iako, pa mislim, samo mene pitaš, da će... pa neka, ali ima neka pesma koju bi ti volala da čuješ, ja sam je zamolila zato što je zbog gospodina Almana koji je preminuo nekoliko dana pre toga, a i zbog toga što ja tu pesmu najviše na svetu volim, da odsviraju Soul Shine, pošto znam da ona peva tu pesmu, iako nije njena, i u sred Minhena sam doživjela da Beth Hart kaže da this next song is for my new friend I met today. She really wanted to hear this song i krenula da svira Soul Shine i ja sam plakala ostatak koncerta. Eto, ali mi je i rekla da oni nemaju stalan neki repertoar, da nikad oni nemaju, mislim imaju određeni deo pesama koji u suštini sviraju skoro svuda, ali jako puno pesama pre svake turneje navežbaju, jako dobro, i onda u zavisnosti od osjećaja. Recimo i prošle godine nije pevala ovde i ko zna da li će i ove Am I the One, to je jedan od najvećih hitova stvarno i ljudi baš ono vole tu pesmu, ali kada smo pričale o toj pesmi, na našem prvom intervjuu, ona je rekla, recimo, eto, recimo, tu pesmu, da bi otpevala, moram da budem u posebnom stanju svesti i moram da je otpevam onako, ono, baš da od srca, onako, i nekad to ne mogu baš da izvedem. Može ona glasovno da je otpeva uvek, to niko ne sumnja, ali je point u tome da ona želi da to kad peva, da otpeva onako, baš od srca. Izvini, molim te, jer ti ona ne liči kao neka... Ne neka, nego reinkarnacija Jenny Joplin, da? Pa zavisi, mnogo to ljudi kaže, s jedne strane da, ali s druge strane i ona sama kaže da ona recimo mnogo više se oslanja na neke drugačije jazz blues izvođače i žene sa potpuno drugačijim bojama glasa, kao što je, ne znam, Ella Fitzgerald ili tako neke pevačice. Tako da ona meni fantastična kombinacija tih nekih diva, potpuno različitih i energetski i glasovno, jer ona, ja sam čak u početku, a to sam i rekla kad smo pričale, nisam bila sigurna, na YouTube-u piše da je Beth Hart i ovo, i ovo, i ovo, ali da li je to ista žena u stvari? Jer ona ima neke klipove gde je onako tako divna, nežna, mirna, peva nešto što malte ne ide na pop,
a onda je, vidiš kako leži na bini, skače, otprilike samo što ne pregrize, da ma luđa. Ja, luđa. Ovo je prilika da Tini čestitamo rođendan, 78 godina. I Tina, ništa se nije promenilo poslednjih bar 40. Tina Turner prekjuče napunila 78 godina. Fantastično. Nego i momenat da pitamo, kaže, Dragan ne pije vino, ali sam sa vama non stop. We love Beth. Pa, da. Draganči, da li možda imaš nekih zdravstvenih problema? Kad ne piješ vino? Mi smo zabrinuti. Šta ti je, Dragane, si dobro? Šta ti je, Dragane, da li si dobro? Ako nemaš vino, evo, mi ćemo putem Vesta, kako se zove Vesta, ono, ono, Vest posta, da ti pošaljemo jednu buteljku odavde. Ej, ej, Pecun, Cepilu, našeg pančevca, drago, koji je na Floridi, da pozdravimo. Cepila, kako ti Harley, jel nije stradu u onim orkanima, molim te, što se zadesili Floridu pre jednu mesecu. I on kaže da sam prelepa gošće, šta mu je? Ko? Obrat. Mile Rolac, inače. Evo imaš pozdrav i za Medu. Opa, bato. Drugi pozdrav večeras već. Drugi pozdrav. Ajde još jedan da navatimo za Medu. A Draganče, ti se javi pa ćemo mi da ti pošaljemo Ne treba recept, kako se zove ne znam, šta treba, ne znam. Nemam pojma. Uglavnom, to je jedna strastvena kombinacija na stage-u, devojke, žene, nije bitno koliko godina ima, koja tu svoju energiju i vokal prenese. Fantastično. Znaš šta, ja kad sam je slušala prvi put, doduše na YouTube-u, ja sam imala neki osjećaj, ali to stalno ponavljam, zato što je to moj stvarno jedan od prvih utisaka kada sam je čula, da ti se čini da krvari vazduh u prostoru kada ona peva. Kao da se nešto se dešava, neverovatnu energiju ima i to je nešto što ja inače nikad nisam bila ni kao pevačica, ni na bilo koji drugi, nikad nisam bila u fazonu da imam nekog idola ili da gledam ljude, jao, ili da ne daj Bože da nekog imitiram ili nešto tako. Ali kada sam nju gledala prvi put, ja sam se zaljubila, ali bukvalno, ljudi me zezaju i dan danas, kao ti si zaljubila nju. Ona žena kao da me ovako dohvatila nekom čudnovatom energijom i nisam jedina što je najluđe, ima mnogo ljudi koji su to isto osetili i preko YouTube-a, kamoli preko, kao ono kada su je videli na bini, fantastična neka kombinacija te emocije, tog nekog ludila i što je najdivnije od svega, ona je jedna potpuno, potpuno normalna osoba i draga i dobra za saradnju i za priču i vrlo je onako jedan super lik, tako da opet moram da kažem, to mi je verovatno i najbolji koncert koji ću ove godine da slušam. do duše, čekaj, gde pričam o ovom koncertu, što se tiče dešavanja konkretno u Beogradu, ti znaš šta je bilo, a i šta će biti posle ovoga. Kako misliš posle? Pa posle mislim, ovoga potopa. Posle ovoga ne potopa. Posle bet potopa. Ne. Posle toga se Dragan vraća za Nemačku. Kaže, nije mu ništa, nego se čuva za nedelju. pa to je, čuva se za nedelju. Čuva se za nedelju. To, Draganče, vidite kako on vodi računa o svom zdravu. Ne treba, budi ti nama živi, zdravi, uz dobro vino. Jel imaš pošto radiš ovaj posao, tako, još par najava? Da, pa radim mnogo toga ovih dana i htela sam kažem, kad si pomenuo malo pre, kad si pomenuo bendove i prijavljivanje i slično, ja moram da kažem, pošto kapiram da imaju ljudi još vremena, da je, ako žele se prijave na Barf, ima još vremena do 1. decembra, znaš? Moraš da nam dođeš jednom na Barf. Kad si došao? Kad si bio posljednji put? Pa ne znam, pravo da se kažem ovo. Evo, 8 godina postoji festival, da li si ti nekad došao na Barf u Domu omladine u finale? Nisi. Čini mi se da nisam. Daleko mi je Beograd. Kad ja mogu u Dom omladine Pančeva da dođem, može i Đeko u Dom omladine Beograda. Ja sam imao tu sreću da sam početkom, krajem 70-ih i početkom 80-ih godina čuo sve bendove. Da, čuo svoje bendove i bio u onom momentu kad se radio paket aranžmana u Beogradu. Znaš,
I zahvaljujući tome, ti bendovi, kazalište, Azra i film, došli su u Pančevo. A ovi naši su otišli u Kulušić, tamo i napravili onu sjajnu priču. Šta misliš, koliko će Pančevaca da dođe na Bad Heart 2. decembra u Halu sportova? Ajde, po tvom proračunu, osim Babića. A on je odmah, ja mislim da je on i prošle godine i ove godine bio u prvih, pa ako ne 10, onda bar 50 ljudi koji su kupili ulaznice, ono, otprilike prvi, drugi dan, odmah. Prognoziram ovog puta bar jedno 100 ljudi. Iz Pančeva, no? Samo iz Pančeva, bez okoline. Samo iz užeg gradskog jezgra. Hoće neko iz Crepa je. A iz Crepa je Bane. Jabuke. Bane, jabuke, molim, Bavaništa. Imali su sjajan festival, Blues and Jazz festival. To znam. Ovog leta. Ovo, sjajno. Bili su i ovde kod nas, pa smo promovisali tu priču. Nego, Darka, da ne zaboravimo. Da. S obzirom, mislim, ima mnogo dobrih svirki u klubu Fest. Mi je sad glupo da sad tu širim priču. Ja mislim da je možda najbolje da odu ljudi na Facebook stranicu i da tamo vide šta se sve tamo dešava. Jer u Festu stalno ima super svirki. Ali živa reč je živa reč. Da, naravno. I htela sam malo pre ti kažem, baš jedan od boljih koncerata kad smo došli, počeo se priča sa U grupom. Imali smo to neverovatnu čast i zadovoljstvo da U grupa početkom ove naše sezone je svirala u oktobru u Festu. Naravno da je sve bilo rasprodato, jer je Fest relativno mali klub, a relativno najveća grupa je došla tu da svira. I htela sam da im čestitam rođendan i ovim putem i da im kažem da sam presrećen što ih poznajem, jer su najveći, a toliko su skromni i dragi i normalni. Džentlmeni, fantastični su stvarno, i oni su posle tog koncerta, ja mislim da mi otprilike duže su morali posle da se druže s ljudima nego što su morali da sviraju, jer su svi hteli da se slikaju s njima, da pričaju s njima, i oni su onako u svom zemonu, naravno, sve to morali da ispoštuju, a i uvek ispoštuju, tako da, i divni su ljudi stvarno, tako da imaćemo super nekih svirki, ali ono što bih ja sad definitivno izdvojila je 8. decembar i Bendix, ali nije to samo zbog svirke kao svirke. Darko, gitarista Bendixa, ne basista, znači gitarista Bendixa, ima ozbiljan zdravstveni problem i zbog toga što ga očekuje jedna jako teška operacija i oporavak, ta svirka 8. decembra će biti humanitarnog karaktera. Bendix će umesto njega imati u sastavu Zafu. Ljudi znaju ko je Zafa i kakav je on gitarista, ali on će im pomoći da odsviraju tu svirku i sav prihod će ići za Darka da mu se pomogne, tako da, i ako volite AC/DC, ako volite taj band, mnogo ljudi ih voli, zaista, to je nevjerojatno, sad za našeg Darka moramo da se onako udružimo i da napravimo ono što je moguće više ljudi da dođe i da napravimo dobru žurku i dobru svirku, ali da mu i finansijski pomognemo. Nažalost, to je u današnje vreme ovde nekad jedini način da dođemo do nekih sredstava da nam bude bolje kad smo u problemu, ali eto, nažalost, treba da pomognemo sad Darku i pomoći ćemo. Tako da, 8. decembar, klub Fest u Zemunu, dođite na Bendix i pomozite Darku. Ovo je i moment, evo, Kris, molim te, da pozdravimo Krisa. Florida stigla. Moćemo i mi na Floridu, tamo je toplije nego ovde sad. Naš drugar, ovaj Pančevac, ovaj koji živi na Floridi. Ali Kris Balkan. To je njegova šifra, naša drugara. Kako mu to Zuckerberg nije promenio? Ne može on tek tako da se zove. Lična karta, jel ti u ličnoj karti piše Balkan, molim te. Dobro. Balkan Ekspres sa Floride, recimo. Da, da. Ljiljo, moram da te pitam, ta tvoja priča između radija i ovde je mnogo dinamičnija. U suštini jeste, da. Ja sam prvo, recimo, mislila kad sam prestala da radim na radiju, kao radit ću od kuće. I to je meni nekako sad, znaš, nema što imam više vremena da se bavim nekim drugim stvarima, nema što kad radiš od kuće, nekako možeš da sve četiri, i onda kompjuter je ovako i fino i super. I pa plašila sam se u nekom momentu da neće to biti dovoljno dinamično, jer sam ipak navikla da se u životu nešto radim i da sam negde. I možda mi u početku bilo malo samo čudno, ali
iako delo je da to kao radiš od kuće i nemaš radno vreme, delo je kao baš tebe briga. Ja sad imam verovatno 10 puta više kretanja i obaveza nego što sam imala pre godinu dana. Ja mislim, da. Tako da, ali super je to, da. Meni je to mnogo dinamičnije, pogotovo zbog toga što, mislim, daleko od toga želim da kritikujem bilo koga i pogotovo svoje bivše radno mesto. Ja te ljude i dan danas volim i slušam. Prosto se radio pretvorio u nešto što meni više nije previše odgovaralo. Postala sam više speaker koji dođe i ispriča to nešto tamo što je neko zamislio, a mnogo manje sam imala tu neku kreativnu slobodu da neke stvari radim. Tako da, ako ništa drugo, sad imam malo više vremena da se bavim nekim drugim kreativnim poslovima, umjesto da sedim 8 sati na poslu. To je za mene, radio je za mene u 65. godine Znaš, ne treba pretimiti. Što je najluđe, danas se radio, moderne radio stanice su se pretvorile u to nešto što neki ljudi koji su malo stariji od mene nekad ne mogu da pohvataju, ne mogu da skontaju kako to sad sve funkcioniše. Jako se ubrzao radio, doduše ubrzali su se ljudi, mediji, sve se ubrzalo. I ne kažem da to meni smeta, pogotovo rock radio. Rock radio je meni bila fantastična jedna stvar, zato što je i muzika bila drugačija i mnogo je manje bio u tom smislu negativno modern radio, ali je u svim pozitivnim varijantama bio moderan i dobar, tako da sam ja jako volala tu priču i volim je i dalje. Jedino što ja više zaista nisam svoju slobodu neku mogla da realizujem na onaj način na koji sam ja želela ni tu, i onda sam rekla, pa što bi ja ovo što je sad radila trenutno na radiju? Ali nikad se ne zna. Nikad se ne zna, da, pa evo da. Pa da, evo mogu jednomesečno kod Đeke, znaš, ali s vremena vreme pomislim da recimo na nekim radiostanicama, Radio Beograd ili 202, mogu otprilike da uzmem ceo jedan dan ovako. S vremena na vreme im toliko dolazim u goste da ponekad, i mislim da neki ljudi su već počeli da misle da ja tamo radim. Da će mi pip da mogu da uđem. Samo je, čao, ja došla da najavim i da pričam. Ej, molim te, moram da pozdravim jednu našu sugrađanku koja živi u Egiptu. Pa nas gleda neko iz Pančeva ili su to sve samo Amerika? Pa to je naše Pančevo. To je naše Pančevo rasuto koje kude po svetu. Ona inače... Čekaj, Pančevac u stvari ima više nego Beograđana. Pa izgleda. Dušica radi onaj balet... Baletska škola. Baletska škola pri... pri ambasadama ovim inostranim u Kairu. I obećala je, nismo ovog leta kad je bila uradila emisiju, ali kad bude došla, mi ćemo to da uradimo. I šta kažeš i onda imaš utisak, ideš radio, TV, juče si bila kod Katarine Epstein. Da, pa ja kod nje mogu otprilike da kampujem, da. Otprilike da ići ću sledeće nedelje. I kao piti ti radiš na Radio Beogradu 1. Pa da, otprilike, to i 202, da, u ovom trenutku, ja mislim da će uskoro baš drugari koji najavljaju mandat ja da budu na 202, trebalo ja da budem s njima, ali zadržao sam ima u Pančevu. Tako da čim se ovo završi, ljudi, možete da slušate 202. Naša omljena stanica. Da, naravno, i oni su mi dragi kolege, pa i kad sam radila recimo na Roku, to je meni bilo interesantno. Imali smo neke slušalce čak koji su nam kao, ja ću da pređem na 202 opet. Pa dobro, to je divno. Mislim, bolje pređi na 202 nego da slušaš ne znam šta tamo. Ne, oni su stvarno nama uvek bili dragi kolege, i meni, i Coki, koje smo tamo radile, i mislim, Coka radi dalje, jel te? I stvarno super sarađujemo i super se družimo, i stvarno ja sam uvek imala izuzetno poštovanje prema tim ljudima koji decenijama, neki od njih zaista decenijama se bore za neke priče za koje se niko ne bori. To, mislim, to stvarno je uvek za poštovanje. I jako mi je žao što nema toliko razumevanja za takve ljude i za takve stvari, zato što mnogo toga bi moglo da se modernizuje, da se popravi, da se uradi drugačije, da bi njima bilo lakše da se time bave, ali kakve veze ima. Ima veze, ima velike veze, tako da u suštini... Slušajte, ili rock radio ili 202, ne pravimo pitanje. Ili se redom na četvrtak emisiju All You Need Is Rock and Roll. Naravno. Hiljadu noći. Aha. Istetovirano. Imam i ja tetovažu na ovoj ruci.
Ovo je novo. Da, hiljadu noći. Znaš šta znači ovo? A to je bilo prošle godine. Hiljadu noći, hiljadu emisija. 1001 noć, 1002 noć, 1365 noći. Evo, Pančevo ili Pančestera, zato ga ja zovem. Pančester u dijaspori, da. U dijaspori, znaš, to je meni asocijacija na naše ljude ovaj, koje kude po svetu. A radio je zaista ovaj, fantazija. Jeste. Jeste, jeste. Jeste, radio je čudesna jedna stvar. Kažu ljudi, sad ne znam, poslednjih nekoliko godina sam mnogo puta čula ono komentare, znaš kao, ma radio je mrtav medij, kao nema to više, sad je sve web preuzeo. Jeste, naravno da je dosta toga preuzeo web, ali ovaj, radio je i dalje, radio ne može da umre, kao prvo, zato što radio je i dalje jedan jedini medij koji vi možete da pratite, a da radite nešto drugo. Možeš da voziš dok slušaš radio, možeš da peglaš. Kuvaš, peglaš, možeš svašta nešto možeš da to sad, da se ne izražavam. Svašta nešto možeš da radiš dok slušaš radio, i te poruke koje ti stižu i muzičke i govorne su nešto što čak i ako ne konstatuješ u tom trenutku tebi ostaje tu negde i to je ono što ljudima nikako nije jasno, je kao ma nema svi klinci to sad gledaju, pa da okej, ali ovaj, kad crkne ne znam, nemaš wireless kući šta se dešava kao zavoreš da platiš na račun. Da, a mi niti tunere imamo, niti ništa. Ali šalim se, druga stvar, radio može da se sluša i na webu. I mnogo, recimo, slušala sam rock radija kad sam ja radila, jedan ogroman broj nas je slušao preko, kao tebe što gledaju sad i slušaju, baš zahvaljujući tom istom. Nas. Pa ne mislila generalno, jel? Ove, tako da ne može radio da, nas, mislim, dobro, nas moraju i da gledaju. Ali ovako bi inače mogli samo da slušaju muziku i da uživaju u nekom radiju koji je ko zna gde. Tako da radio je predivan jedan medij, magičan, potpuno drugačiji i znam da sam mnogo puta i sa Katarinom Epštajn baš pričala o tome koliko je važno da pesma se čuje. Danas je mnogo toga vizualno i znaš i sam, da, Instagram, ajmo slika, video, kratak i naravno da takve stvari sve brzo. I mladi ljudi i ovi malo stariji su ubrzani previše i onda to je sve kao, sve nešto na webu i samo im daj kratku jasnu poruku s jedne strane, ali s druge strane, još uvek ima ljudi koji žele nešto da čuju. Da čuju reč, pesmu na radiju. I živu reč u datom vremenu. Naravno. To je tačno. Da. Tako da, ovaj, mi smo recimo, moj band, od kad sam ja tu, svaki svoj single koji snimimo, prvo ga pustimo, bar jedno mesec dana ili neku nedelju, da ga puštaju samo radio stanice, da nema ono odmah na YouTube ili tako nešto, ne nego na radiju. I kao čućete, ne znam, kod Katarine Epštajn, čućete nas kod Jeta na 202, čućete nas tu i tu, ovde i onda. I onda ljudi, ako ih zanima da čuju kakva nam je nova pesma, nek nas čuju tu. I nek nas slušaju na toj 202 ili na Rock Radio ili na Radio Beogradu ili gde već. Ne nas, mislim, ja to bih volela da rade svi, da budem iskrena, da bi ljudi shvatili koliko je bitno da ta pesma zvuči. Za početak, nije problem imati spot i uraditi najupadljiviji spot na svetu gde će neko da se šeta go, mislim, to nije problem, ali je bitno da se čuje to što je neko uradio i što je neko snimio, tako da u tom smislu je radio nešto što ću celog života mnogo voleti. Ljiljo, šta kažeš da mi skoknemo na ovu priču do hali sportova? Da, pa već smo malo pomenuli da Beth Hart nam dolazi sad u nedelju, to već za neki dan, tako da ljudi, ono, mislim, nije da neće biti karata, ali bolje kupite na vreme. Da, dobro, da, Pančevcima ćemo da oprostimo što će da kupe karte na ulazu, da ne moraju sad da idu po ovoj zimi, evo, minus 3 stepena sad, nema smisla. A gde da ima konkretno u Beogradu u ovom trenutku da se kupe? Sad u ovom trenutku, da. U ovo ne, doba? Ne, ne, pa, ne, ne, sad u ovo doba. Na svim prodajnim mestima i eventima. Da. Mislim, toga ima mnogo, ja stvarno, imam ono, svi koji nas ovde prate mogu da odu na eventima, sajt, sve lepo piše gde su prodajna mesta, tako da ja bit će naravno blagajni hale sportova i pre nego što počne koncert, oni stižu u nedelju i, da, to smo nikako da hteli smo da dovedemo Nešu, Neša Zatanović, Pera Joe i Katarina Pejak, predivna jedna trojka, akustična, oni će biti predgrupa, praktično, ili kao specijalni gosti, nekako ja ne volim taj izraz, predgrupa. Oni će biti specijalni gosti Beth Hart i oni sviraju od 8:30 i onda posle njih Beth.
Neša je prošle godine sa Texas Floodom svirao pre bet, napravio je takvu atmosferu da je menadžerka njena rekla, pa dobri su, su malo glasni. Mislim da je zato tražila da sad bude ovaj akustična varijanta, ali što se energije tiče, ja mislim, ono, ti si sigurno slušao nešto Zlatanovića mnogo kako puta. Nisi, čovjek ima tako fantastičnu energiju live i toliko dobro i svira i peva da... Mislim, to i njega samo kad biste gledali sa jednom gitarom, to je već zabava i baš dobra, dobra svirka. I čovjek koji je, mislim, ono uspio da napravi od blues rock svirke dobru tezgu, ali kvalitetnu tezgu, da kažeš, hej, kao pa ovo je dobro, ovo zvuči kako treba. I još se sad u kombinaciji sa Perom, s kojim inače vrlo redovno sarađuje, ali sa predivnom mladom Katarinom Pejak, to će biti ono stvarno super. To Nikolina? Vlada Peka. Vladi, da, Vlada, da. Da. Predivna, pretalentovana mlada žena koja je ono stvarno super funkcioniše. I oni su baš pre nego što smo ovaj, sad su malo pre u pola šest imali ono generalnu probu, ono poslednju pred koncert, pred taj nastup, da se spreme onako da utanače tačno repertoar i sve. Tako da ja preporučujem ljudima, pošto kod nas, ne znam koliko si primetio, ali nekako ljudi kao, aha, predgrupa, to je tad, znači kad koncert počinje, e, onda ću da dođem tad. Mislim, idite da slušate, kupujte karte i slušajte predgrupe, ljudi, kao, zato što ovaj, ti ljudi nisu slučajno tu i te ljude vredi čuti i zaslužili su da imaju publiku i da imaju dobru publiku, tako da dođite i u nedelju na vreme. I ovaj, a o Beth Hart, mislim, ja ne znam, ja mogu da pričam o njoj mnogo, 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 na različite načine, to je nešto što ne treba da se propusti, pa i ako ste je slušali prošle godine, slušajte i sad, ništa vam neće štetiti, možda samo da vam ulepša početak ovog najhladnijeg perioda ove godine. I da dočekajte budemo... zimu. Da, dočekajte zimu s Beth Hart. Mislim, već je zima, boga mi, ali ovaj, super je to stvarno. E da, imamo i pet dana kasnije, isto u hali sportova je Mando Diao. To jeste onako, zvuči možda malo drugačije, komercijalnije, možda, ali ovaj, to je band koji nekako super spaja taj rock and roll sa nekom plesnom varijantom. Mislim, možda odeš na rock svirku nekad samo ako da stojiš ili da kao, aha, dobro, a kada odeš na Mando Diao ti možeš da džuskaš sve vreme i da ti bude super. I stvarno su neverovatni momci, energični, kvalitetno to zvuči, stvarno sve je naravno fantastično. Bili su na Exitu pre 8 godina i to na onom Fusion stage-u, ljudi koji su tamo bili su kao, au, što ovo dobro zvuči. Ne znam da li ti znaš onaj, to svi znaju pesmu Dance with Somebody. I wanna dance with somebody, dance with somebody. Vidi ga, Jack. Pa dobro. Pa ne, dobro. Ne, super su, stvarno jesu. Koje strane? Da. S koje strane? Ne, to se vidi, vidiš, to se vidi ko je mator. Ja sam još uhvatila onu generaciju koja je počela već lagano da pamti muziku po... ono, da ne pamti po albumima. I svi oni koji su malo stariji od mene, a pa znamo, taj album, to je kao, ova pesma s ovog albuma, ona pesma, ja nikad to nisam pamtila. Možda je to problem i možda je greška. Albume kao albume tu i tamo zapamtim, naravno. I na kaseti, da. Daj kaseti, molim te. Na kojoj strani? Na kojoj strani kasete? Pazi, ovo je zid moj. Dok nisam ukapirao da mogu na flash, dok me deca nisu... Znaš, ja sam sve emisije moje snimao na kasetu. Vidim. Dok nisu prestali da proizvode. Da. Pa ja ne znam, ja može sad negde da se kupi ovakva kaseta, ne, kao ne prazna, može, ono, ne može, ne postoji. Pa može, mi ovo... Možda u nekim, ono, većim marketima, nešto, ono, nešto, ali... Gledaj, tu ovo ima 2 kvadratna metra, ovo iz zida. Ali imaš i gde da slušaš to? Pa imam, evo. Pošto sam ja imala u svojem vremenu, ali ja ne znam, taj kasetaš više ne funkcioniš. Nego čekaj, mora da, evo, Zoran... Ništa, evo, ja ću da govorim svoj band da izdamo album na kaseti. Nikola iz, evo, ne samo Pančevci u dijaspori, nego... Paraćin! Niđa iz Paraćina. Ovaj, nego moram da te pitam, ovaj, vidio sam onu lepu fotku sa Crnketom. Šta nam, brat, Crnke radi? Jeste bili u Voxu gore? Crnke, ne, ovo od pre neki dan što si video, to je bilo na venčanju jednog našeg zajedničkog prijatelja, našeg druga Luke, koji je basista u grupi Trnje. I Crnke i ja smo onako već nekoliko godina onako prilično dobri prijatelji, ja njega obožavam apsolutno,
jedno beskreno šarmantno biće. Jel ima bolji šešir od mene ili ovaj, molim te, proceni. Pa znaš šta, njegov delo je jednostavno. Pogledaj moje šešire ovde. Ne, ti si ceo specifičan, vrlo, ne bi ja to vas poredila. Sa crnkentom ovde. Da, ovaj. Ne, ali meni je stalo, ja ili crnke, ja. Ali Crnki je veliki car, ja to moram da kažem stvarno. I ovaj, jako mi je drago da ga poznajem, jako mi je drago da i on od meni ima dovoljno dobro mišljenje, toliko dobro mišljenje da može da se desi da recimo u nekom narednom periodu Nenad Zlatanović i ja snimimo jednu Crnkijetovu pesmu, obradu jedne njegove pesme, neću da kažem koje i na koji način ćemo mi to da uradimo. Ali ovaj, veliko je zadovoljstvo kad jedan takav car, takva legenda bluzerska, ne, morao sam da ga pomislim, i takav on autor fantastičan, kada on predloži da mi tako nešto uradimo, a to je bila njegova ideja i ja sam zaista presrećen zbog toga, jedino što nešto Zlatanovića ne možemo nikako da uhvatimo ovaj da, znači, uvek svira, uvek je na nekoj probi, uvek ima neke obaveze i dobro je što je tako, zaista, ali ovaj, ja se iskreno nadam ćemo recimo u toku 2019. godine to da realizujemo napokon, zato što se o tome već neko vreme priča. Tako da Crnke i ja, da, sreli smo se tamo pre neki dan i ovaj, i vidjet ćemo se verovatno na koncertu Bad Heart, on je bio gost prošle godine Texas Fladu, sada će samo da dođe onako, da bude tu, da se javi ponovo, drago i Bet. Ja obećam, evo, ovaj, jednom prvom prilikom doći će Crnke ovde, možda će ti Ljulju da dođe sa... Mogu, naravno. Pa da napravimo ko bolje ovaj, selekcije šešira. Imam i ja šešire kod koji će... Ne, ja ću one fancy, znaš, one onako, one R&B kao. Ja i Crnke... I vidi, da ti kažem nešto, džaba vama vi takvi šeširi, to, da. Ja s kojim god šeširom da dođem, tvoja publika će ovaj, da lajkuje mene. Da. Tako da ste izgubili u toj igri. Nemam ništa protiv. A prvi put ovaj, sa Crnkitom radili smo motobajka skupa Street Fightersa u Smederu u 81. godine. Bio je posle toga on je jedno par puta gore kod mene, ovaj, kad je izdavao ovaj CD ovaj, na radiju. Ali to sa šeširima moram ovaj da provjerim. A malo šaramo levo desno da bi stigli do... kako stići do hale ovaj, na Novom Beogradu? Kolima. Ladno je za motor, kolima. kolima ovaj. Ma ima u hali sportova još interesantnih nekih koncerta i sledeće godine. Sad ja ne znam ovaj, koliko se ti u taj tip zvuka razumeš, ali recimo Schiller je nešto što treba čuti. Schiller, jesi čuo za Schiller? Čovjek funkcioniše pravo već 20 godina. Pa ne, pa znam, evo, ja sam došla da ti objasnim u stvari da postoje neke stvari koje mi treba da još naučimo. To je ono što ja govorim, treba čuti nove stvari. Ja recimo do pre nekoliko meseci nisam baš bila skroz upoznata sa tim šta neki od tih ljudi rade. Samo sam čula neko ime negde i kao to je to. I onda kad preslušaš to ili odgledaš, onda kažeš, da, kao, pa ovo je dobro. Tako da, Schiller treba gledati i slušati. To je stvarno ono ozbiljan vizualni spektakl. To na bini izgleda, ono, mislim, i on DJ, on čovjek dolazi sa bendom uvek. I ovaj, mislim, dolazi prvi put kod nas, ali inače svira sa bendom i ima tu neku zanimljivu kombinaciju elektronike i nekog tog live-a koji treba videti stvarno. Tako da, eto, preporučujem ljudima, ako niste do sad, odete, nađete tamo neki, recimo, live Schiller, SCHILLR, i odgledate to. On čovjek 18. januara dolazi prvi put u halu sportova i to je insistirao da dođe u Srbiju, pošto ovaj, je Nemac i zna da ovde ima sigurno publike njegove i to je nešto što je fantastično stvarno. Ja to nekad pustim ovako samo da kao, ja, super zvuči. I ovaj, za ove mlađe devojčice, Tom Odell, znaš ti ko je to sad svetska zvezda? Pa ne znam. Pa ti ne znaš? Ne znam, pitaću ovaj... Nađi pesmu Another Love, to je onako za ove mlade, mislim, to je stvarno čovek, je ono baš velika zvezda i pritom su ga svojevremeno poredili sa Davidom Bovijem, ej. Mislim, pritom moram da kažem, pazi, nije to sad taj kao neki rock'n'roll ili nešto, ali ono što se meni sviđa kod njega, za razliku od nekih modernih zvezda, po znacima navoda, koja onako nekom donese pesmu i on samo bude lep na bini,
Ove mali i snima i pravi svoje pesme i svira i producira i vrlo kompletan, da, kompletan autor svojih stvari koje izvodi, tako da u suštini zaista to treba isto ono čuti. Možda je malo mirnija varijanta za nekoga kao što sam ja ili ti, recimo, ajde. Ali u suštini je kvalitetan i treba ljudi da provere šta je to i kako je to. I ima sad nadalje, ono, u toku godine, da, moram da kažem ljudima, pošto ja mislim da jedan dobar deo tvojih gledalaca i slušalaca voli Dead Can Dance, moram da ih upozorim da prodaja karata ide toliko dobro da možda tamo negde na proleće više ne bude uopšte ni jedne jedine ulaznice za Sava centar, zato što ja mislim da oko 2/3 Sava centra već. Nisam sigurna sad, ne znam tačan broj, ali otišlo je dosta karata i a koncert je u junu. I svi kao, da, kraj juna, kao ima vremena, tako da ne, naučit ćemo mi vas da nema uvek vremena. Evo kako Foo Fighters je odašao u Puli ovako. 2 minuta, kod nas bi otišli verovatno za nekoliko dana. I ima izvođača koji će dolaziti i zbunjivati nas time što će kao odjednom da odu ulaznici mi kao, a pa nismo, ja sam mislio to na blagajni pred koncert. Ne može. Tako da Dead Can Dance sigurno neće moći na blagajni pred koncert da se uzme, tako da to požurite. A možete i na Aerosora Macoti. Nego njega ne znaš. Mogu, a da ne pomenem prvog Bajagu. Jao, da! Ne, molim te. Ja ne znam da li ću stići, ja to mi je mnogo žao. Da. Ali čisto tako da vidim, Bajeg uvek vredi nešto slušati, čini mi se, jel da? Naravno. Mislim, mada smo ga svi slušali mnogo puta. Već kad smo kod vinila, moram malo da stavim stvaru. Ja sam bio letos bio u Rijeci, tamo ti u Srednijeke, nađe ime Jugotonovu, odnosno sad Croatia Records. Croatia Records, da. I uđe ime unutra, među ostalog, jedne strane diskovi, s druge strane... Kad ono s druge strane jastuka, ploča, ili tako nešto, nego? Najnoviji album, pa vinilu. Pa to je super, pa da, sad svi rade, i Breakersi imaju vinil, čak i, ne znamo, i moderni Artan Lilio imaju vinil. I to je meni onako super simpatično, da. Šta čeki, ba, ja sam, mislim, neka kompilacija odranije, mislim, ja ono kako sam. A? Ono je najnoviji album, nema greška, ono je bilo 18. Pa eto. Dakle, ovo prvog dođe u Štarka Areni kao predigre. Pa da. Doduše, ja ću to večer, ja se izvinjavam i Bajagi, ekipi, i Gane tu peci ko zice. Izvinjam se, Gane, ne mogu da kupim kartu za Bajagu, morat ću malo da odspavam ovako pred Bad Heart. Znaš kako to bude naporno kada su koncerti u pitanju, onda ja tamo moram da sam rano popodne, tonske probe, čuda, novinari, haos i onda... Gde pomenu Ganeta. Imam onu moju antologijsku svesku. I Ganeta. Ej, kad smo se mi... Pazi, majke, mislim, uopšte se ne znam. To je antologijska sveska. Šta ima u toj svesci? Ma, pazi, to je istorija... Nema šta nema. Pazi, to je istorija... Zavisi ako su važeće, mislim. To je istorija... Brojevi telefona. Brojevi telefona. Kad nije bilo kuckanje, znaš... Znam, sećam se, imala sam ja svoje vremeno imenike tog tipa, ali... Pazi, to je, moram ti... Gane, mislim, nema ko nema tu, tu su svi, evo ga... Ali pazi, tu ima... Pazi, šta piše, evo... Slušaj, treba mi broj... Šta piše? Gane Peciko. 063, neću, ne šalim se. Pazi šta snimaš, Medo, molim. Cane, party break, kad smo već kod... Pa dobro se to. A pazi, kad je to, znaš, sad ovaj... Slušaj, ali imaš coin možda? Evo, far, recimo. A da napišeš mailove pored, pa... Ma, da, molim te. To je antologija, kapiraš? Pa to je fantastično. To je kao one crne sveske, ono kad imaju u serijima i filmovima, kažu... Ali gledaj kako to... Moje, Black Book, kao. To izgleda to. A da angažuješ neko da ti to prekuca? Ne, ovo je original. To nećeš da štiti. Ili da prepišeš? Ne, ne može, to ne može da se... Kad bude nestalo mesta, ali vidiš, po menu smo... Pa mislim da je već nestalo Nema više mesta. Ne, ili ima, čekaj. Ima. Ha, ima malo. Nađe se A prešli smo na novu tehnologiju, prema tome Znaš, sad ja to ukucavam. Znam, imaš moj broj u mobilu. Gane Pecikus. Pa neverovatno, čoveče, znaš. Pa ja koliko znam, on čovek mu radi koncert, mislim, to sam ja
A neke smo kontaktirali, znaš, ono, šta ima ove Gane... Jel ima neko da ne zna Ganeta Pecikazu? Da, da, da. Ovi, za, Iko, za, i gde? Za svirke i tako, ove. Evo, Ljiljo, sat i pol, družimo se, znači... A, jel ima toliko? Pa, naravno, ove, s nama brzo vreme prođe, ali... Znači, ja sam mislila, rekao, gde ja sama sa Đekom, da ću imati šta da pričam, ali vidiš, lajavo, to žensko samo. Dakle, u nedelju, posle koncerta Bajaginog, svi putevi vode... U halu sportova, naravno. Bad Heart, 2. decembar, 20 sati i 30 minuta. A, jesi vidio kako sam ja to sad prošao. A predgrupa? Predgrupa nema ime, zajedničko, ali Mr. Swagger, odnosno Neša Zlatanović, i Pera Joe i Katarina Pejak sviraju od 8:30 i onda posle njih Changeover pa Bad Heart. Fantastično, jako sam uzbuđena, moram da priznam. Dopisivala sam se pre nekoliko dana s njenim bubnjarem, koji je sjajan jedan lik. Baš smo onako rekao, kao jedno čekamo da se vidimo, baš su i oni onako uzbuđeni što dolaze ponovo i ona stvarno se prošle, moram da ti kažem da je prošle godine ona konstatovala da je to jedan od najboljih koncerta na toj turneji bio u Beogradu, jako se prijatno iznenadila činjenicom da toliko ljudi došlo tu da je čuje, jer je tu prvi put i on nije očekivala možda da toliko fanova nekih kao ima, ali tako da se ona baš obradovala i odmah nakon završetka tog koncerta je krenuo onaj dogovor kao, sledeće godine bi mogli ono kao ponovo da se vidimo i maltene koji mesec posle toga ono je bilo ok, kao definitivno kad su se dogovorili, tako da ono, i ona se raduje i mi se radujemo što dolazi Bad Heart. Ne, ako ništa drugo, ja bih došao samo zbog predgrupe, zbog Katarine, da proverim genetiku. A nisi je slušao uživo? Ne. Da Nevrovatno. Proverim genetiku, da li je to iz porodice Pejak ili ovo... Jeste, jako talentovano i poslaću ti ja i pričicu gde ona, mislim da sad ne pričam, ono, možda je dosadno da ja sad tu nabrajam šta je ona, gde je bila, šta je radila... I zašto je bila u Nešvilu i zašto nije. jeste jako, jako je talentovana i jako je draga i kao lik, ali mislim da Bina je fantastična, ima tu neku onako žensku notu, nežnu, fenomenalnu, tako da jeste talentovana jako. Sad ti ćeš proceniti da li je talentovanija od roditelja. da, to je jako i lepo. Jako lepo i zanimljivo. Dobro, ja se malo šalim, ali... Iveri klada i to. Da. Uglavnom, evo, Ljiljo, ovu našu priču polako privodim u kraju. Šta kažeš, znači, vidimo se i čujemo se. Baš me zanima Dragan, kad će... On je možda već tamo, da? Ja sam se iskreno nadala će on koji dan da dođe ovdje da kampuje sa mnom, da pričamo zajedno o Bad Heart, pošto bismo on i ja mogli tako da... Pričamo. Ja mislim stvarno sa ovih prostora mislim da smo Dragan i ja verovatno najveći broj puta čuli Bad Heart. On je čuo pre mene, priznajem. Ja sam plakala kad je ono ko postavio slike sa kao to i Gavt Njul recimo koji ja nisam čula do dana današnjeg. I tako te ekipice, ali Bad Heart je čuo pre mene skoro godinu dana i ja sam bila toliko tužna što ne mogu nikako da je čujem jer nikako da dođe ili tu negde blizu da ja mogu da odem i prošle godine sam prvo se dogovarala sa nekom ekipicom da idemo u Minhen da je slušamo i to večer kad smo se dogovarali da idemo u Minhen ja sam saznala tajnu informaciju da će doći prvi put i u Beograd, ali sam rešila na kraju da odem i u Minhen i onda sam je slušala i u Zagrebu i u Beogradu i sad ću četvrti put opet u Beogradu da je čujem. I ako treba da se ide opet negde, ja sam tu ko babić, kad je nešto dobro i kad nešto volim, ako imam vremena, ima da odem. Opet, ko zna koji put. Tako da, stvarno će biti super. Mislim, nije što smo mi fanovi ozbiljni, ljudi nekad su stvarno, kažem ti, kao da sam zaljubljena u nju i kao da mi je, mislim, nema nikakve preterane koristi od toga što je toliko volim, pa je ne reklamiram, ali zaista treba to da vidite, zato što je ona stvarno fantastična, stvarno je ono jedna od najboljih pevačica rock, blues danas, definitivno, ako ne i najbolja, ali ajde da ostavim ja to drugima da zaključe, meni jeste najbolja. Evo, moram da pitam, Darko Ješić nas gleda i sluša u ovom trenutku. Darko, je li imaš žurka u Starčevu sad, 29. novembar? Jeste. Večeras? Čekaj, bila je sad dan... Dan 29. Republike. Ne, večeras ima svirka, bre. Žao mi što i Bluz i Liversi sviraju večeras tamo.
Ljiljo, evo, polako ali sigurno ovu našu priču i druženje privodimo kraju sa jednim jedinim ciljem. Vidimo se i čujemo se u nedelju od 20 sati 30 minuta u hali sportova, na Novom BB Beogradu. Jest. I hvala ti puno što si me ugostio. Ma ne, baš taj hvala ti puno, nije to, to je ono uobičajeno. Samo molim te, počisti ćeš ove šanke sa evropom. Da. Šta treba da se usisa se nešto kao? Okej, okej. Znači, od 20 sati i 30 minuta. Jeste, da. U suštini bolje da dođete i na vreme i ranije i dođite da čujete predgrupu, jer su ovo, mislim, što se bluza tiče, pogotovo tog akustičnog nekog, ja ne znam, ta ekipica, je li ima bolje? Ne. A ove, gde ako ne računamo ove tvoje pančevce, cepajci. Moramo da pomenemo Vox. Ideš li gore do Voxa? Slabo, iskreno da budem slabo, jer imam toliko drugih nekih, nažalost, a pratim stalno šta radi i šta se tamo dešava, i nikako da stignem, ili sam na nekim ovim drugim dešavanjima, ili u festu u Zemunu, pošto je to ipak kuće za koju radim i volim Zemun i volim celu tu priču koju fest gradi već godinama. I... Tamo je, Tubačin je često tamo. Da, jeste, evo i on je sedmog, on je sedmog decembra u festu, da. Tako da ja ću posle Mando Djao, verovatno ono, završi se koncert do ponoći najkasnije, ja lepo op, u fest, jer to, mislim, da. Zeka, Bane, Beli, mislim. Zeka, Beli. Pančevcima ne moram da pričam o tome, ali mogu da dođu i u Zemun, jer je zanimljivo je tamo, da, drugačije je malo atmosfera, ja volim, mislim, ja sam Baneta slušala u nekoliko različitih nekih kombinacija i priča i nisam sigurna gde mi je, mislim da mi je u stvari najdraže u Crepaj, nekako valjda to njegov teren, pa, činjenica, domaća atmosfera, ali uvek bude onako super neka ekipica i u festu. Nažalost nema mnogo široke publike za nešto što rade takvi ljudi kao što je on, što mi je jako žao, jer mislim da je on jedan od definitivno najkvalitetnijih izvođača na ovim prostorima, mislim da ne pričamo samo kao Pančevo ili ne znam Beograd ili ono. Ne bi bio u postavi Ali ne govorim ja to, pa naravno, da, ali ja ne govorim to zbog tog tehničkog nekog, zbog te tehničke varijante i ono, priče o njegovoj o talentu u tom smislu, mislim, to je nesporno stvarno, ali i mnogo sam se gitarista naslušala, stvarno jesam, činjenica. Ima fantastičnih gitarista koji ja gledam i kažem, wow, to zvuči super. I ništa. Kad je Bane Glovakov na bini, nešto se to ovako... nešto se desi. Neki fluid. Nešto se desi, da. I od svih tih, recimo, naših domaćih gitarista, tog nekog tipa i rock'n'rolla i bluza i ovoga onoga, ali taj neki kao... on i Neša Bojković su po mom nekom ukusu onako... I Neša Zlanović u potpuno jednom ovako drugom tripu. Ne pričam ono autorski ili ne, nego baš onako po tom nekom osjećaju kada ih slušate kad sviraju i po tome što rade i na koji način oni izvode te neke tuđe pesme, recimo. To je nešto što ja ono kao ne znam. Ali Bane, ajde, u Pančevu sam. On je najbolji. Gde pomenu gledaj, Vox. 0-11, pa mislim, stvarno, Jet, znaš, to je ja imam Jetov mobilni, mnogo je simpatija, predivan čovjek, jedan, pre nekoliko dana smo se nešto dogovarali, ja mu kažem, pošalji mi poruku, samo da ja to ne imam napismeno, šta god da je, i onda je Vlada Jet rekao, probao sam da ti pošaljem poruku, i rekao, dobro, ajde reci, zapisat ću. I onda ja kao nekad, telefon, aha, to i to, dobro, i javi mi, molim te, da li ti je stigla poruka, da vidim da li sam uspeo. Pa smo se čuli juče, rekao sam, nisi Jet, nisi uspeo. Slušaj znači, ni ti ne umeš poruku da počeš. Slušaj bili smo u Starčevu 50 godina rock'n'rollom, i mene Mirko zove i pita me, imaš neki bend za malo stariji, za bajkeri, rockeri, da krenu Vladu Jeta, bre, evo sad smo bili, imaš kao neki, sa nekim starijim repertoarom, i Vlada bio, znaš, videli smo se tamo, rekao, i Vlada bio u Rock Village, rekao, dobro,
Ej, Duca Ivanišević, naša džezer, pozdrav. Pa to sad na kraju. Za Ducu, moramo da idemo kod njega u studiju, bre čoveče. Pa ti se s njim dogovaraš još... Ej, Ducu, kad će dođemo kod tebe u studiju? Napraviš onu jednu dobru onu svirkicu, neko snimanje i da odemo tamo in live da odvedimo je. Dobro, ovo je svirka, možemo ovako da vidimo. Pa ne, pa da vidimo, pa nema veze, napravimo... Popijemo neka pića. Jam session kod Duce, evo, stalno se dogovaramo kako je otvorio studiju, evo, 3-4 meseca i nikad da odemo. Miljo, šta ti kažem, evo, vidimo se onda u nedelju, možda malo ranije da dođemo. Jer Šank radi tamo ovaj. Radi. Radi, to mi je bitno. Pa negde, pa šta sad, treba da ponesem knjigu od kuće pa da čitam do početka svirke, jel ne? Bez veze, nego... Ne, ono kao, kad izađe bet, onda puštamo Šankove. Da. Ne, imam našto da se naslonim. Gino, hvala ti, i on kaže, srećen put za Beograd i laku noć. Hvala, Jovanka. Hvala, Jovanka. To je naša pančeta koji živi u Minhenu. Ljiljo, budi nam pozdravljena i vidimo se i čujemo. Kad god imaš nešto aktuelno, mi smo tu da promovišemo i da objavimo. Znaš šta, ova informacija nije toliko važna. Mislim, jeste bitna i za naše ljude ovdje na ovom prostoru, ali naši ljudi koji gledaju ovo u dijaspori da čuju za tako lepa dešavanja. Pa da, jeste. Bitno je da... A onda više nostalgije, znaš, to je problem. Da. Onda možda bolje da im ne pričamo to, da sve pričamo, jao, grozno je, ništa se ne dešava. Ako ste vi tamo, samo vi uživajte. Ne, mi pričamo o tome šta se lepo dešava u našoj lepoj Varoši, a i šire. Ovde po zemlji koja se zove i dalje Srbija. Hvala, Ljiljo. Take a five i vidimo se i čujemo u hali sportova. U nedelju. U nedelju. Da, a u ponedeljak imamo redovan termin. Potom ide jedna priča. Ne otkrivamo ko su gosti. Pratite Džeki Facebook. A bit će to priča o pančevačkim... Gimnaziji i gimnazijalcima, profesorima, đacima i ostalom. Meda bio za kamerom, naša gošća Ljilja Zdravković, moja malenkost. Ćao, kiss and say all you need is rock and roll, muzika iz studija i vidimo se još jedan put i čujemo u nedelju od 20:30 u hali sportova na Novom Beogradu. To je to.